Gotovo sam sigurna da retko koja buduća majka pred sam odlazak na porođaj uopšte pomišlja da postoji čak 16 vrsta nasilja u ginekološko-akušerskim ustanovama. Jedan potpuno prirodan proces rađanja novog života koji bi trebalo da ostane u najlepšem sećanju nekada postane prava noćna mora. Istraživanje o akušerskom nasilju u Srbiji sprovele su tri advokatice i to u najpoznatijim i najzastupljenijim ginekološko-akušerskim ustanovama u Srbiji. Šta sve spada u akušersko nasilje? Postoje li bilo kakve preventivne mere koje bi buduće porodilje i njihove bebe učinile bezbednijim? Naše gošće ovoga jutra su advokatica Jelena Stanković, dobro jutro, dobrodošli, i Maja Simić Simonović, čije je dete, nažalost, umrlo na porođaju. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro. Gospođo Stanković, već nekoliko puta ste bili naša gošća i vaše istraživanje vas i vaših koleginica izazvalo zaista veliku pažnju. Prepoznali ste, kao što rekoh, čak 16 vrsta akušerskog nasilja i to na osnovu svedočenja trudnica i porodilja. Yes. Šta spada u akušersko nasilje i koje je, tako da kažemo, najzastupljenije? Jel može da se izvuče taj zaključak? Može. Mi smo analizirale sve pristigle priče žena koje su preživele neku vrstu nasilja u ginekološko-akušerskim klinikama i ustanovile da postoje 16 vrsta koje se učestalo ponavljaju, a najzastupljenije jeste u suštini verbalna komunikacija, odnosno verbalno nasilje koje zdravstveni radnici vrše nad pacijentkinjama, odnosno porodiljama. Tu počinjemo od prvog ulaska u porodilište, odnosno u kliniku, razgovor povišenim tonom, do vređanja, omalovažavanja i čak dolazi do toga da oni ne slušaju žene, šta žene njima govore, kako se one osjećaju, da li bi trebalo neku proceduru preduzeti ili ne. Prosto nema komunikacije između zdravstvenih radnika i pacijentkinja. Koliko njih se vama javilo sa svojim pričama? Preko 200, s tim što je saglasnost da budu citirane dalo, čini mi se, 100 i nešto žena, sad ne znam tačan broj koliko nam je dalo saglasnost da budu citirane, koje su i citirane u izveštaju. Da. I nažalost, samo moram da kažem da je nakon što smo završili izveštaj, mi smo nastavile da dobijemo prijave žena, tako da očigledno se ništa još uvek nije promenilo. Da. Majo, vaša priča, možemo slobodno da kažemo, više puta ste bili naša gošća i pričali svoju priču. I ona jeste bila inicijalna kapisla mnogim ženama da počnu da otvoreno govore o akušerskom nasilju. Jeste li uopšte pomišljali pred sam odlazak na porođaj da nešto može da, tako da kažemo, pođe po zlu? Marijana, ja bih pre nego što krenem svoju priču htjela da se zahvalim vašoj televiziji što ste od početka, od mog prvog izlaska u javnost podržali nas i što ste jedina televizija sa nacionalnom frekvencijom koja i dalje radi na ovoj jako bitnoj temi. Što se tiče vašeg pitanja, meni je prvi porođaj koji je bio 2. aprila 2018. završen vakum ekstrakcijom. Hvala Bogu, tad mi nisu dali indukciju. Pretpostavljam da bi i tad došlo do nekog tragičnog ishoda. Hvala Bogu, nije. Rađena mi je epizitotomija bez pitanja. Pred sam porođaj, pred, da kažem, vađenje bebe vakum tim aparatom, dve sestre, babice su mi legle na stomak, tako da ja narednih 6 meseci nisam mogla da osetim niti rebra, nisam imala osjećaj u gornjem delu stomaka. Jako dugo mi je trebalo da se uopšte odlučim na drugi porođaj i tad sam svom suprugu saopštila da želim da vodim trudnoću kod nekoga koji će ispratiti celu moju trudnoću i porođaj. Da jednostavno smatram da će sigurno nešto poći po zlu i na drugom porođaju. Imali ste traumatično iskustvo i želeli ste da drugi put ne prepustite ništa slučaju. Tako je. Ja sam se po preporuci odlučila za Dejana Dimitrijevića, koji sad trenutno radi, ima svoju privatnu kliniku The Medica u Kralja Milutina 2 i radi u Narodnom frontu. Ja sam kod njega počela da vodim trudnoću od 5. nedelje svoje trudnoće i ja sam odmah na prvom pregledu donela otpustni list svog prvog deteta. Rekla sam, donela sam mu čak i drugi razne rezultate, izvinjavam se, gde sam mu napomenula da sam u prvoj trudnoći imala gestacijski dijabetes, da sam imala hiperemezu. To je konstantno povraćanje
do šestog meseca trudnoće. Rekla sam mu da ne želim da drugi porođaj se završi isto kao prvi, da smatram da bi trebalo da imam carski rez. On je meni rekao da je još rano i da trebamo da ispratimo trudnoću i tako dalje. Napomenula bih da je Dejan tokom cijele moje trudnoće, svaki put kad sam dolazila kod njega, ispominjala carski rez. Ne zato što, eto, ja sam razmažena. Ja sam prvi porođaj htjela da bude izvršen prirodnim putem, ali sam jednostavno shvatila da moje telo nije sposobno za tako nešto, iako sam laik što se tiče medicine. Dejan me je uporno odvraćao od carskog reza i govorio mi je da, pošto sam mu rekla da dobro radite u Narodnom frontu, smatram da bi tamo trebalo da izvršimo porođaj, on me je uporno odvraćao i govorio kako nema te komisije u Narodnom frontu koja bi odobrila carski rez zato što je moj prvi porođaj bio završen prirodnim putem. Moram samo da vas prekinem, da vas pitam ime koje ste naveli. To je lekar koji je vodio vašu trudnoću od početka do kraja. Tako je. Moram da naglasim da se prvo ograđuje od bilo kakvog javnog iznošenja imena što se tiče ovog konkretnog slučaja. Svesni smo da će ovaj slučaj morati ovu situaciju da reši pravosuđe, ali ono što mi moramo da uradimo jeste da zamolimo gospodina Dimitrijevića, i to će učiniti naravno i moje kolege, da se odazove pozivu da u isto vreme sutra ovde bude naš gost kako bismo čuli i drugu stranu priče. Priroda posla nam to nalaže, zato sam morala odmah da vas prekinem kada ste spomenuli. Pa da, Miša voli da budi u medijima, tako da ne smatram da će odbiti taj poziv, tako da njemu je bitno pojavljivanje u medijima i konstantan govor da je najbolji ginekolog, što je, nažalost, u mojoj situaciji pokazao da nije. U razgovoru sa njim, da budemo što precizniji i jasniji, sve ovo što ste naveli da ste imali kao probleme i posle prvog porođaja, vi ste jasno i glasno naglasili. Tako je. Da li je bilo zapravo i nekih indicija vama predočenih kako bi porođaj mogao da protekne od strane lekara? Ja sam sve vreme svoje trudnoće pila glukofaši, ali ja sam u drugu trudnoću ušla sa insulinskom rezistencijom. Ja sam uporedo kod ginekologa išla i kod endokrinologa kako bih insulinsku držala pod kontrolom. Sećam se u 2. decembra kada sam došla kod Dejana Dimitrijevića u njegovu privatnu ordinaciju da medika na pregled. Ja sam mu donela sve rezultate krvi i rezultate od endokrinologa koja me pre toga pitala, molim te, vidi sa Dejanom da li je beba dovoljne veličine, možda treba ukidati glukofaš. Ja sam ga to pitala. Ja sam već krajem 7. početkom 8. meseca počela drastično da dobijem na težini. Upravo zato što sam i u prvoj trudnoći imala gestacijski dijabetes, a u drugoj trudnoći insulinsku rezistenciju. On je meni tada samo rekao, ti da ne piješ taj glukofaš, imala bi 130 kilograma. Moj suprug je bio zapanjen njegovim pristupom i nakon tog pregleda me molio da pređemo, da se privatno porodim, da imam porođaj kakav ja želim. Ja sam se dosta lomila, ali rekoh, hvale ga svi, hajde da poslušam doktora Dejana. I dođe trenutak samog porođaja. Kada nastaju problemi i kada vi osetite i vidite da ne ide sve kako treba? Pa problemi su nastali mnogo ranije. Meni je Dejan već od 8. meseca govorio kako će drugi porođaj biti znatno lakši zato što sam drugorodka i da će beba bukvalno samo da izađe. To obično kažu svi. Da, da, da. 12. januara smo imali onaj kontrolni pregled u 38. nedelji. Dete je tad već bilo izmereno 3 kg i 773 grama. Znači, moja beba je u 32. beba je u drugoj nedelji, izvinite, u 38. nedelji već bila 150 grama teža od mog prvog deteta na prvom porođaju. Sledeći put kad sam videla Dimitrijevića je bio, ja sam ga viđala nedeljno na tim CTG-ovima u njegovoj klinici. 26. januara mi je bio termin, urađen mi je CTG, on nije bio tu prisutan. Rečeno mi je da dođem u petak, 28. januara. Urađen mi je CTG, srčani tonovi su bili normalni bebe, kontrakcija bez. On me je pregledao i pitao kako se osjećam. Ja sam rekla, Dene, ja samo hoću da se ovo završi više. Stvarno, osjećam se teško i sama sebi. On je meni rekao, javi se 31. u front. Ja sam ga pitala,
dobro, ako se nešto desi tokom nedelje, da li smem da vas pozovem? On je rekao, naravno. Ja sam došla 31. januara, sam prijem u bolnici je katastrofa, to mogu da kažem bez imalo zastajkivanja i bilo čega. Ja sam došla gore u porođajnu salu, su me sproveli, on je onako nonšalantno prošao. Kao, pa što me nisi zvala? Pa rekli ste mi da se javim u genetsko savjetovalište, mislim, pratim proceduru. On je tu mene pregledao, Dejan me je pregledao, ustanovio je da sam 2,5 prstiju otvorena, uradili su mi ultrazvuk, izvinite, uradili su mi prvo CTG, gde opet nisu ustanovljene kontrakcije i da je bebin srčani ritam u redu. Onda mi je urađen ultrazvuk sa faksimilom i, izvinite, potpisom. Slobno popite malo vode. I potpisom Dejana Dimitrijevića, gde je uočeno da beba ima 3 kg i 818 grama. Ako ste najbolji ginekolog, ako ste toliki stručnjak, ovo minus ovo daje 45 grama. Kako žena koja ima gestacijski dijabetes, insulinsku rezistenciju, koja je vaš pacijent i koja vam iz meseca u mesec priča šta, gde, kako, pošto ne možete da zapamtite ko je ona, ne možete da oduzmete dva broja da shvatite da je beba u 10. Ja sam već zašla dobrano u 10. mesec, napredovala samo 45 grama. Ja bih samo dodala da kad su na kraju dete hitnim carskim rezom izvadili iz mene, on je imao 4 kg i 600 grama. Znači, to je skoro kilogram greške koju najbolji ginekolog u Srbiji ili u Beogradu, kako ga nazivaju, Dejan Dimitrijević, nije uspeo da proceni. Kada je počeo porođaj, da kažemo što više, jer smo, nažalost, ograničeni vremenom, kada je krenuo porođaj, da li je on bio sa vama do samog kraja ili ne? Ne. Dejan je dolazio, prolazio, pratio je koliko se brzo otvaram. Htela bih da naglasim da mi je data indukcija sintocinonom, 65 mola po satu, mada sam nakon otpuštanja iz bolnice shvatila da su određeni podaci, nakon što sam i otišla sa pravnom zastupnicom, kako da kažem, prepravljeni. Ja to znam jer kad sam se okrenula, taj aparat vam je iznad glave i on je tačno stavio broj 65, znači ako ništa drugo, barem znam da čitam. Dva puta je urađen Kristlerov zahvat nadamnom, prvi od strane Dejana Dimitrijevića, a drugi, i to nakon što sam bila otvorena 10 prstiju, drugi od strane stažiste, a Dejan Dimitrijević je bio, kako da kažem, između nogu i gledao je kako se pomera beba. Glavica je bila uočljiva ploda. I ništa, on je onako bio nonšalantan, govorio, ma ti ćeš ovo brzo, sve će biti u redu, onako baš je bio opušten. Međutim, prvo je govorio, ma bit ćeš ti gotovo oko 12, ma pola jedan gotovo, međutim, i dalje se ništa ne dešava. U 15 do 1, 10 do 1 vidim da se prilično unervozio, kao pa znaš, zbog COVID mera ja ću morati da idem, kao znaš, moram da idem i do privatne ordinacije i tako dalje. Ja sam prvo tu malo bila zabezeknuta, ali obzirom da je on tako bio nonšalantan, opušten, smatrala sam, ok, sve ide kako treba, svojim tokom. Samo ću se nadovezati da porodilja koja je bila pored mene, njena doktorka je bila u istoj smeni kad i Dimitrijević, ali ta doktorka je ostala preko svog radnog vremena i donela njeno dete živo na svet u 2:20. Kad je Dejan otišao, mene su upoznali sa drugim doktorom, Dragomirom Jovanovićem, koji je preuzeo njegovu smenu. Dejan mu je tu u kratkim crtama objasnio šta, gde, kako, kako je moje trenutno stanje. On je mene pregledao. Ja tog čoveka, tog doktora, apsolutno nisam videla do 14:22:23. A zašto? Zato što on je vada preuzimao smenu i tako dalje. Za to vreme je tu bila babica Ljubica Milojević, koja je bila od početka mog porođaja oko mene. Prvo sa Dejanom Dimitrijevićem, kasnije sa Dragomirom Jovanovićem. Znači, Dejan je već uveliko otišao u 13 časova. Ja sam sve vreme, nakon što je on otišao, oko 13:10 je došao anestezijolog da me pita kako se osjećate, je li sve u redu? Ja sam rekla, pa malo osjećam bolove. On je rekao, pa očigledno vas malo popušta anestezija. Međutim, nakon 5 do 10 minuta ja osjećam
nesnosne bolove, govorim to babici, zovite mi lekara, zovite mi nekoga, osjećam bolove. Ona je rekla, pa popušta vas epidural. Rekao, pa onda mi dajte. Drugi, ne znam šta da radim. Nemojte da se napinjete. Rekao, kako da se ne napinjem, osjećam napone. Osjećam kao da me neko ube da noževima. Imali ste kontrakcije. Tako je. Ne, nemojte da se napinjete i okrenite se sa leve na desnu stranu ili sa leve na desnu. Rekao, ne mogu da se pomerim, imam užasne bolove. Porodilja pored mene je zvala sestre i babice. Niko se nije odazvao. Ta babica ovako prođe, dođe, ma sve u redu. Dolazi tih famoznih 14 i 15, porodilja pored mene počinje već, vidim da je tu došla njena doktorka, već počinje njen porođaj. Ja u bolovima zavijam, ta babica Ljubica prelazi na njen porođaj, dolazi druga babica koja mi, već vidim da nešto nije sa CTG-om jer počinju da opadaju detetu otkucaji. Druga babica dolazi tubom, mi osluškuje stomak. Vidim da su se uspaničili i odmah zovu Dragomira Jovanovića koji je došao i onako je bio sav uspaničen, što baš i nije slika koju želite da vidite kad se porađate. I kao šta da radimo, zovite načelnicu. Jer su shvatili da detetu opadaju srčani tonovi, a da nije se spustilo. Posle minut vremena se stvorila dr. Ana Mitrović Jovanović, načelnica u Narodnom frontu, koja je, kad joj je ona onako sav usplahireno rekao, ja, ona je otvorena, dete nije spušteno, šta da radimo, da li da radimo vakum? Ja se samo sećam da sam onako u polusvesnom stanju rekla nikako vakum i doktorka je odmah rekla hitnu u salu za carski rez. Odveli su me tamo i započeta je procedura totalne anestezije. Poslednje čega se sećam je dok mi je doktor Dragomir Jovanović mazao stomak jodom, je da je jedan ženski glas dok sam tonula u totalnu rekao njemu, seci je više. Nakon toga kreće buđenje na intenzivnoj nezi. Ja sam sva drhtala, tako valjda izgleda kad se budite iz totalne anestezije. Oko mene Ana Mitrović, svi ti lekari, ja sam prvo što sam pitala gde mi je beba, šta mi je s bebom, gde su mi oni rekli da je beba preminula. Ja sam počela da plačem i od tog koje bolove vi imate u telu, vi ne možete ni da plačete od tih bolova. Vi ste zapravo bili izmučeni. Pa da, tad sam saznala da mi je napukla materica, prednji zid i zadnji zid, da je uočena je hematom na posteljici. Rekli su mi da su 45 minuta oživljavali dete i zatim su me pitali za broj supruga. Suprug je došao vrlo brzo i sećam se da je tada Dragomir Jovanović, da, došla je babica da mi se izvini, kao ja, nismo mogli ništa da učinimo. Ne znam kako da vam objasnim to osjećanje. Dragomir Jovanović je dolazio dva puta, pošto je moj suprug bio pored mene, zajedno smo plakali, kao da identifikujete dete. Ja nisam mogla da se pomerim. Ja nisam apsolutno mogla da se pomerim. Ja sam još uvijek imala epidural, davali su mi morfijum, trodone. Ja sam jedino mogla da pomeram svoju glavu. I u tom beznađu samo je suprug rekao, ja ću da idem da identifikujem bebu. Supruga nije u stanju, kao što vidite. Sutra dan mi je došla sestra i donela mi je papir da potpišem kako sam odbila da vidim dete. Ja sam rekla, hoću da vidim dete. Pa ne možete, mi smo ga odveli, to jest dete je prebačeno u institut za patologiju. I sad, bukvalno u dokumentaciji koju sam pregledala nakon otpusta, ispada da sam ja odbila da vidim svoje dete. I to je ono što vas boli. Da, zato što sam ja na kraju svoje dete videla u kapeli, u Deligradskoj i na sahrani. Ono što mogu da kažem je da to isto veče, 31. januara, me je zvao Dejan Dimitrijević i ja, o Majo, čuo sam šta se desilo, jako mi je žao, trebalo je da ostanem, trebalo je da radimo carski rez. Ja nisam mogla ni da pričam, samo sam spustila slušalicu. Suprug me je pozvao, rekla sam, molim te, napiši mu poruku da ne želim da ga vidim. Došla je da me poseti doktorka anestezijolog sa operacije. I bila je tu jedna sestra sa intenzivne nege. Pred njima dvema sam rekla da ne želim da vidim nikoga iz porođajne sale. Znači, Dejana Dimitrijevića, Dragomira Jovanovića i babicu Ljubicu. Napravit ćemo ovde pauzu. Slobodno popijte malo vode da dođete sebi. Vas ću da pitam, gospođo Stanković, kada čujemo ovo svedočenje i rekli ste više od 200 žena se javilo sa svojim pričama, ali koliko njih odluči
da prijavi upravo akušersko nasilje. Znaju li one uopšte da prepoznaju akušersko nasilje? Ja sam na početku rekla da malo koja žena pre odlaska na sam porođaj uopšte razmišlja o tome. Pa moram da priznam da mislim da pre pojavljivanja Maje i Milice nisu žene znale šta je akušersko nasilje i nisu znale da prepoznaju to. A nakon što su se Maja i Milica, dve jako hrabre žene, usudile da pričaju o tome šta su doživele u porođajnim bolnicama prilikom porođaja, mislim da su žene postale svesne toga šta je akušersko nasilje i da su sve više počele da pričaju i treba raditi na tome da ih osnažimo. Da li znaju kako da prijave? Mislim da nažalost ne znaju, ali sad mi trudimo zaista da ih osnažimo i da ih uputimo na koje načine mogu da se zaštite, pa tako mogu da se obrate inspekciji pri Ministarstvu zdravlja, mogu da se obrate savjetniku za zaštitu prava pacijenata. U krajnjem slučaju na kraju postoje sudski postupci koji su parnični i krivični, zavisno toga šta žele da postignu. Tako da su to sve neki mehanizmi koji mogu da se iskoriste prilikom akušerskog nasilja. Da. Majo, šta dalje? Šta je vaš zapravo plan? I moram da vas pitam, razmišljate li uopšte više o novoj trudnoći? Možete li vi sada zdravstveno da to iznesete? Ja bih pre nego što odgovorim na ovo pitanje samo htela da se nadovežem na doktora Dimitrijevića, koji uprkos moje molbi da ne želim da ga vidim je dolazio 1. februara da me vidi, da se izvinjava, verovatno da opere svoju savest, i 3. februara kada sam ga, nadam se, poslednji put videla u životu. Tog famoznog 3. februara je bio ispred... Ja sam prebačena u sobu za posebnu negu, bila sam sama. Nisu mi dali da zatvoram vrata, a bila sam preko puta intenzivne nege gde su bile žene koje su se porodile carskim rezom i svaki put sam slušala: sve je super, beba je živa, zdrava, sve je u redu. Meni je drago da su ta deca živa i zdrava i tako treba da bude, ali možete misliti kako je meni bilo u tom stanju. A onda sam jedan dan, ne znam da li je bio 2. ili 3. februar, čula doktora koji je došao i tim trudnicam rekao: šta je, žene, toliko ste se ulenjile, ne možete prirodno ni da se porodite. To mi je, ne znam šta da kažem. Ja da sam bila na njihovom mestu, svakako bih mu odgovorila. E, tog 3. februara ispred moje sobe, Dejan Dimitrijević priča sa drugim doktorom kako: ej, sutra idem na godišnji odmor, idemo malo Mađarska Alpa i tako dalje. Ja u tom momentu sa maskom izlazim do toaleta i sve se nadam samo da te ne vidim kad se vratim. Ona leti na mene i odjednom: majče, pa gde si, kako si, kako je Branko? Ona odjednom zna kako se zove moj suprug. Mislim, to je tako veštački. Rekao, fantastično nam je, nikad bolje nam nije bilo. On je ušao sa mnom u moju sobu. Ja sam polako pokušala da legnem na krevet, gde je on meni rekao: Majo, ja već 3 noći ne mogu da ne spavam, jako mi je teško. Mislim, zbog prethodnog razgovora sigurno mu je jako teško, s obzirom da planira godišnji odmor. Trebalo je da ostanem, trebalo je da uradimo carski rez. Ja rekao, od tog trebalo je nemam ništa sada. Rekao, a za smrt moga deteta neko će da odgovara. Kako sam to rekla, on je zatvorio vrata moje sobe da sestre i doktori sa intenzivne nege to ne bi čuli. To mi je samo bilo uvod da shvatim sa kakvim sam čovekom imala posla i kakvom doktoru sam ja poverila nešto najbitnije. Što se tiče vašeg pitanja, htela bih da se nadovežim i na Jelenino, da nakon samo mog... Samo molim vas kratko da... Da mi se jako veliki broj žena javio nakon mog iznošenja u javnost, koje su imale problema sa dotičnim doktorom. Ja ih sve razumem, to su, da kažem, moje sestre u nesreći, i želim da im kažem: izađite i recite da je car go napokon. Jer prosto mi je, i meni je bilo neverovatno da se o tom čoveku, da su samo halospevi, jer to je nemoguće. Onda sam se na svom primjeru uverila, sam je ostavljala negativne komentare na Google Plansu vezano za njegov rad, koje je on brisao. Tako da u ovoj Srbiji ako kažete nešto loše, odmah vas izbrišu. Što se tiče druge trudnoće, izvinite, 3. trudnoće ili bilo koje sledeće, meni je napukla materica. Ja sam narednih 4 do 5 meseci morala da brinem da li sve zarasta kako treba. Otišla sam kod jedne divne mlade doktorke, ona radi u privatnoj bolnici, ne bih sada navodim koja je.
I pitala sam je, dobro, ako ja rešim za, ne znam, 6 meseci, godinu dana, 2 godine dana da ostanem trudna, koji su moji rizici, šta ja mogu da očekujem posle svih ovih tragedija? Šta vam je ona rekla? Ona je meni rekla, Majo, vaša svaka sledeća trudnoća je visoko rizična. Što znači da ja ne mogu da vam garantujem, ali može da se desi da već u 5., 6., 7. mesecu, da kada krene materica da vam raste, da može opet doći do pucanja iste, gde možete da ugrozite i svoj i život deteta. I kako sad vi da se uopšte odlučite na sledeću trudnoću? Moramo da završimo. Hvala vam, Majo, što iznova i iznova prolazite samim tim što se sećate i pričate o tome sve ono što ste proživeli. Hvala i vama što pružate podršku svima onima da se jave i da iznesu svoje iskustvo. A ja moram da napomenem da se naša kuća ograđuje od javnog iznošenja svih ovih imena dvojice lekara i medicinskih radnika i pozivam ih. Mi ćemo koliko danas uputiti poziv GAK-u Narodni front da navedena lica gostuju u našem programu u istom terminu i da čujemo i njihovu stranu priče. Hvala još jednom. Hvala.